Nalazimo se u ulici Generala Čarnijeva. Danas je datum 28. avgust 2020. Ovo je sanduče koje kad priđemo, kad ga pogledamo, nema nikakvih nasilnih tragova obijanja. Njegov broj da se vidi i sve je to okej. Ali ako imate sat unutra, blagim pokretom ruke, to se otvara i sve vam je na dohvat ruke da možete da sečete, radite šta hoćete. I ako imate tu sat, kako vi možete biti odgovorni da neko nije tu posekao? Evo, sad ćemo da ga vratimo i zatvorimo. I to je sve okej. Okay. Znači, to je ta ulica. Odnosi se na ovu kuću. I to je kraj.